Ja sam se za to uhvatila i nisam se puštala. Mislim, to je bukvalno bila jeziva neka scena. Kao da me teraju, da me vuku na neko mučenje, nešto. I sećam se zadržala i na kraju je on rekao, sačekaj, stani. Kada sam se spremao za razgovor sa Jovanom Brakočević-Kancijan, našao sam neki intervju koji je izašao u Glasu javnosti kada je ona imala 18 godina i gde je naslov bio Buntovnica sa razlogom. Sećaš se tog intervjua? Sećam se tog naslova, ne sećam se tog intervjua. Ne znam šta sam rekla za taj intervju, šta je tu bilo? Pa bilo je u principu da stalno nešto ti prigovoriš, da stalno nešto ti smeta, da imaš taj temperament, ali da uvek misliš da je to sa razlogom. Da, jeste, uvek sam terala neku kontru, ako je to ikako bilo moguće. I uvek sam isterivala tu neku pravdu. Mislim, ništa se nije u principu promenilo od tih nekih ranijih dana i sad je to možda čak izraženije obzirom na godine i na iskustva i svašta nešto. Tako da ali ljudi sad već se ne bune, valjda su navikli na moj mentalni sklop, ćute i trpe i to je to. Jovana, hvala ti mnogo što si došla na razgovor, izdvojila si svoje slobodno vreme u pauzi između 2 sezone, naravno zahvalnost Merkur X tipu, zahvalnost Vernjanu na kafi. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Jovana Brakočević-Kancijan, da li ti smeta ako ti ne izgovori drugo prezime i tako, ili tvom suprugu, ne? Ne smeta. Mislim, ja sam napravila to moje prezime i to je to što me definiše, to je Brakočević. Kancijan sam dodala zbog njega, iz ljubavi prema njemu i zbog deteta, da jednostavno ima taj neki osjećaj pripadnosti, jer u inostranstvu to nije običaj da se preuzima suprugovo prezime. Mislim, ja i da sam se udala za nekog našeg čoveka, ne bih preuzela njegovo prezime, nego bih zadržala svoje i dodala kao što sam uradila. Ali mi ne smeta, niti smeta mom suprugu. Jednostavno, kad sam u nekom mom ambijentu koji je odbojkaški ili radim neki intervju ili šta god, jednostavno, to sam ja sam Jovana Brakočević, a Kancijan je zato što sam se udala. Ništa. Naravno, osnovni razlog što pričamo je odbojka, zato što ti kažeš da te i to prezime nekako definisalo, ali tebe je zapravo i odbojka definisala. Mislim, to je nekako sinonim za tebe i ti si sinonim za odbojku na neki način, zar ne? I onda sam gledao malo burna karijera. Nema gde nisi bila. I Kina, i Japan, i Poljska, i Italija. Ti ćeš mi pomoći, da li bio i Azerbejdžan, da. I dalje igraš i sad baš kad smo pričali, a i negde sam opet našao u nekom intervju, da kada ne budeš imala strast, prestaćeš. Koliko igraš već? Pa ja sad imam 35 godina, počela sam 99. To je već 24 godine. Da, mislim 24, ali prve 2 godine recimo da sam samo onako neki trenažni proces, ali od moje, ja mislim 13. ili 14. je bio prvi profesionalni ugovor. Tako da, baš dugo, evo, već 22-23 godine da sam profesionalac. Čekaj, sa 13-14 si potpisala profesionalni ugovor? Da, to je bilo u Zrenjaninu i to je bilo, ja mislim da su oni tad igrali kao našu drugu ligu. I tad sam igrala kao srednjak i mislim to je bilo zbog kretanja, ali sam igrala sve vreme, tako da mi je ta prva sezona dosta značila. Mislim, nisam potpisala za novac, nego je to jednostavno bilo da bih bila tu. I posle sam došla ovde u Beograd, 4 godine srednje škole, to je bio prvi kao profesionalni zvanični ugovor, normalno za platu i od tad, mislim, to je kao sve krenulo od tada. A da li je istina da te mama vezala... Mama, uz pomoć dede, da. Njih dvoje su me naterali da ja sam bila opsednuta košarkom. Jer je ona bila košarkašica i bila sam opsednuta košarkom i trenirala sam košarku i tu su se neke stvari izdešavale u Zrenjaninu da sam morala da napustim. I ona je napustila, ona je bila trener, mislim, prve ekipe, ja sam bila stvarno klinka, međutim ja sam trenirala i sa mlađim selekcijama i onda sam dočekala njen trening i trenirala sam i sa starim, sa seniorkama, to sam, mislim, trenirala, ni ne sjećam se šta sam radila. Ali da, bila sam opsednuta i onda kako su se te stvari izdešavale, na kraju sam ostala kod kuće. I ništa ne radiš 1, 2, 3 meseca i ona žena poludi i ideš na odbojku. I gotovo, ja nisam htela i odbijala sam i vezala me u kola, mislim, i dede. I oni uvukli su me i onda me odvukla u halu i nisam htela da izađem iz slačionice.
I to je došao taj moj prvi trener s kojim sam sad u odličnim odnosima i on me izvukao iz slačionice uz otprilike molitvu i prenemaganje koje je trajalo. Mislim da je pola treninga otišlo na to da me izvuku iz slačionice, ali su uspeli i postalo je istorije, mislim. Sećaš se tih detalja, sećaš se toga? Sećam se te slačionice, sećam se da sam se držala, jer su bili su, kako se sedi bočno, znači zidovi, međutim i između je bila klupa sa kao šipka jedna gde su se kačile jakne, ja sam se za to uhvatila i nisam se puštala, mislim, to je bukvalno bila jeziva neka scena, kao da me teraju, da me vuku na neko mučenje, nešto. I sećam se zdržala i na kraju je on rekao, sačekaj, stani, samo uđi i vidi. Međutim, on je, ne znam, valjda je tu u prvom tom nekom dodiru s loptom prepoznao da imam taj neki osjećaj i šta znam, i odmah me izdvojio. Da sam ja prvih, bukvalno 5-6 meseci trenirala sama sa zidom. Znači, lopta, zid i ja. I to je to. Znači, ostalih 50 devojčica su imale svoje treninga, ja sam prsti, čekić, pa neki krugovi. I tako je sve počelo. Znači, od najglupljeg, najdosadnijeg treninga, ali mi je bilo interesantno, jer on meni pokazivao i njegov, ja se nikad neću zaboraviti, sensibilitet njegovih prstiju, on je bio dizač, kako on to lepo radio, kako je to meni bilo interesantno da vidim taj pokret. I to me u stvari, u to sam se zaljubila, u taj pokret, u taj, jednostavno ne čuje se kad dodirne loptu. Tako da mi je to bilo prelepo i ja sam to htela da ostvarim i prvih, ne znam koliko, 6, 7, 8 meseci sam igrala dizača i ja zbog toga. A kako se zove on? Slobodan Nišević. On je sad u Americi, tamo na koledžu trenira, mislim, on je trener tamo već nekoliko godina, mislim, ali dolazi jako retko kod nas. Mislim, baš čujemo se, ali se retko viđamo. A da li si i tad bila visoka? Da, kako da ne. Pa čitav život sam bila više od svih ostalih. Ali da, taj neki 7. 8. razred osnovne škole, to sam baš iskočila i bila sam manja žirafa. Ili, da, viša bandera među, da. Da li ti smetala? Nikad. Mislim, oni su i kako to deca obično rade, zavitlavaju, uvek nađu neki način da bocnu i tako. Ali meni nikad nije smetalo, uvek mi se sviđalo da sam drugačija, pa makar i na tom početku, po toj visini, da se razlikujem od ostalih, da se ističem, da ne idem, da se ne uklapam u te neke šablone, tako da, stvarno, nekako, ovu visinu sam uvek doživljavala kao neki blagoslov i nešto što treba ponosno da nosim. Znam, pitam te to zato što deca, pogotovo ako su različite u tom uzrastu, mogu da se osjećaju na neki način, kako da kažem, možda ne uvređeno, ali stidljivo, znaš, ako su... Pa jeste, da. Kad si različito od onoga što se smatra za dobro, a samim tim si na neki način loš. Ali meni stvarno nikad nije smetalo i mislim da ni mojim drugovima iz odeljenja, kad su shvatili kakav sam ja lik, da mi to ne smeta, da su i oni na kraju to, da su me čak branili kada bi me neke starije generacije, stariji razredi zavitlavali ili uzimali kao za zub ili ne znam ja više kako to da opišem, mislim. I uvek je to nekako, uvek sam bila kasnije i zaštićena jer sam imala taj neki stav da to uopšte ne dotiče, da se ponosim svojom visinom, time što jesam i da imam neki svoj cilj u životu, a to je posle kad sam počela sa treninzima odbojke, da budem jedna od najboljih odbojkašica i ka tome sam uvek težila. Tako da je sve jedno drugom, povezano je. Ti imaš 2 brata, je li tako? Da, 2 mlađe brata. Da, a da li su i oni isto visoki? Obojica su više od mene. Ovaj srednji je bio rukometaš, ali prestao je sad radi u Švajcarskoj. A najmlađi je 2,5, igrao je vaterpolo. I on je prestao i sad tetoviran, on je tatu majstor. Gde je u Zrenjaninu ili... Ne, ima svoj studij u Beogradu, ali putuje sad u Nemačkoj na 2 nedelje kao gost, umetnik, gost. Tamo tetovira, ne znam, ide u Holandiju jako često, sve zavisi gde ga zovu i ide tako po svetu. Znači, možemo ga na internetu i društvenim mrežama pronaći po prezimenu? Da. Po prezimenu ima tamo njegova stranica, te tetovaže, odličan je, baš onako te portrete radi, životinje, svašta nešto. Pošto on je išao ovde na fakultet, dizajn, mislim, to je sad završio, to mu je nekako bilo blisko, međutim, on ima 2,5 i čovjek sedi i tetovira, tako da je to onako malo komično, ali je odlično u svom poslu i mislim, ja se jako ponosim na oba moja brata i mislim da su
se pronašli u svojim nekim zvanjima mimo sporta, bez obzira što su visoki. A tebi nikad nije palo na pamet tetovaža i to? Tetovaža ne, jer se ja jako bojim igle, a i udata sam za čoveka koji ne podnosi tetovaže i jednostavno nije mi potrebno da se obeležim na taj način, ali obožavam, ja sam htjela da studiram dizajn, obožavam da crtam, tako da volim da vidim to kroz neke oči, kao da je to neko umetničko delo više nego kao neko obeležavanje na telu, tako da mi se dopada to što radi moj brat, ali nikad to ne bi na sebi uradio. Da, negde sam i pročitao da kada ne bi bila odbojkašica, verovatno bi bila umetnik, nešto da bi se bavila crtanjem. Pa kako ti ide crtanje? Pa sad sam zapostavila, moram da priznam, zbog deteta malo je komplikovano da se čovek posveti nekim svojim privatnim hobijima i imala sam dosta obaveza u proteklih par sezona jer sam pomagala i vezano za devojke i vezano za stručni štab. Bila sam dosta blizu svemu tome i sad, mislim, sad se orijentišem ka nekoj moje budućnosti kad završim odbojkašku karijeru, neka nova interesovanja što su se rodila, tako da se crtanje nešto ostalo za neke momente relaksacije, da ih tako nazovem. Ali trenutno stvarno nemam vremena za to. Pa, mislim, na osnovu onoga kako igraš, mislim da će to sačekati i ta druga interesovanja malo. Jer deluje kao da igraš stvarno dobro. Mislim, bar na osnovu ovoga što može da se pročita, što može da se vidi. I sad ako može neki uvod da bude u to, da li možda mi ispričaš za to finale kupa gde ste gubili 0-2 i gde si ti rekao neću da izgubim, hoću da pobedim i gde ste dobili 3-2? Da, pa to je bio moment ludosti gde se ja u stvari ni ne sećam šta sam ja tu rekla. Sećam se samo da smo mi gubili drugi set i da je trener koji je sticajem okolnosti postao trener zato što je prvi trener dobio otkaz 2 meseci i po dana pre tog kupa, krenuo da priča neke gluposti. Ali ja sam bila već iziritirana ponašanjem jer ja ne volim to. Ušao si da igraš finale, znači onda ćeš dati svojih 100%. Nećeš se, možeš da se uplašiš, ali ćeš truditi da taj strah nekako prevaziđeš zbog zajedničkog cilja, to je pobeda, osvajanje tog kupa. I videla sam moje saigračice koje su bile potpuno izgubljene, uplašene i koje su sve radile samo da ne bi grešili i samim tim su još više grešile. I on zove time out i praktično ne daje nikakvu korisnu informaciju, ne prenosi nikakvu emociju, ništa. I ja gubim strpljenje u sekundi i ne sećam se, ja samo znam da je meni zacrnilo, sam počela da se derem na njih i da se lupam. I sećam se da kad smo ušli u teren da je meni dizač koji je Brazilka Fabiola, 40 godina, mislim ona je iskusna sve, i samo je krenula meni da diže. Jer ja sam od besa, mi smo izgubili taj set, ali ja sam toliko bila besna da ja sam sve prošla do kraja seta. I da smo mi tu, i već se tu osetilo da ćemo mi promeniti, da se promenila atmosfera u ekipi, da se rađa želja, da se kristališe neka ideja da mi u stvari možemo da pobedimo. I onda se bukvalno sve se promenilo od trećeg seta. One više nisu imale šanse s druge strane. Međutim, to je jako naporno. To može čovjek da je izvede jednom, 2 puta u toku sezone, kad su baš neke bitne utakmice, ali ne može igrač to da radi, to je već posao trenera. A to je baš bila onako čudna situacija da sam ja preuzela u potpunosti ulogu i da sam bila i igrač i trener u tim momentima, jer sam i pomagala u smislu da sam govorila koga treba da menja, što je nešto s čim se apsolutno ne slažem i mislim da igrač apsolutno ne sme da se meša u posao trenera, ali jednostavno želja za pobedom je bila jača od bilo kakve logike i to je tako se desilo to finale, tako je to odrađeno. Da, to je Hemik Police protiv Lođe, je li tako? Da. I znam da je na sajtu tvog sada već bivšeg kluba izašao malo veći intervju i gde si ti pričala malo šta se tu desilo, ali nisi bila ovako direktna. Malo si neke stvari gurnula u drugi plan, mislim sasvim opravdano i razumljivo. Ali reci mi, da li je on mudro postupio tada? Trener, što je tebi prepustio da ti to preuzmeš? Na kraju se ispostavilo da ste vi dobile.
Pa on nije imao nikakvu opciju, nije imao, malo je ružno da se to kaže, posebno da kaže neko ko je i dalje igrač za trenera, ali on nije imao nikakav izbor u tom trenutku. Prvo, jer on je bio 3. trener prošle godine. Sticajem okolnosti ove godine postao 2. i odjednom mu je nametnuto da bude 1. trener. U celoj toj situaciji, mislim sad ispada da ga branim, on je dečko čekao bebu, njegova žena je trebala da se porodi bukvalno u tim danima, njegova glava uopšte nije bila u svemu tome. I ima 30 godina, znači bez iskustva, kompletno bez iskustva. Pre toga radio kao statističar. Znači on nije imao nikakvu opciju u svemu tome, on je jednostavno video da neko ima veću želju od bilo koga drugog, da ima više iskustva od... I jednostavno je dozvolio i pustio je i bili su tu momenti gde sam ja njemu rekla sa strane, ja ne mogu sad ovo, nije bitno za nekog igrača da kažem, znači to moraš ti da uradiš kao trener, znači odvedeš je u stranu i kažeš je to i to, jer to je za benefit ekipe, ne zato što je meni dunulo ili zato što je to moj ego je proradio tako, ne, nego benefit ekipa da bi ekipa pobedila. I on je stvarno tu utakmicu, mislim, on je posle mene i pitao i za neke savjete, međutim, to je jednostavno, ne može čovjek da se fokusira i na jedno i na drugo i da igra na svom nivou i da daje taj neki feedback, tu neku pomoć treneru, jer baš, mislim, moraš da gledaš i druge igrače, šta oni rade, a onda više ne gledaš sebe. Jedino to kad dođe to pomračenje potpuno, kao što je na toj utakmici bilo, gde sam ja iz besa sve radila, iz inata nekog svog, to je bilo jedino tad moguće, ali mislim, ja sam se posle i razbolela i ukočila i šta ja znam posle toga. Meni je baš dosta vremena trebalo posle da se povratim i samim tim mi smo izgubili posle četvrtfinalni meč, jer ja nisam mogla brzo da se oporavim posle toga, jer mi smo imali samo 10 dana do prve četvrtfinalne utakmice. Tako da, mislim, to sve vuče jedno. Zato i kažem, ne treba igrač nikada se meša. Može neka komunikacija, neki dijalog, neke pomoći, neki feedback, to je okej. Ali da se meša i da preuzima, posebno na tako visokom nivou, to nije dobro. Nikako nije dobro. Bila je puna hala, ako se ne varam. Puna hala, da. Bila je puna hala njihovih navijača i bio je jedan mali ćoškić naših, jer oni imaju, njihov klub je u stvari fudbalski klub koji ima i odbojku i onda su njihovi svi fudbalski navijači došli da ih podržavaju. Tako da je bilo prilično ludo i nezaboravno, ali stvarno sam ponosna na to. Na tu titulu sam baš onako ponosna, odnosno kup. Jesi stigla uopšte da uživaš tokom te utakmice i tokom tog preokreta? Ne, ni malo. Ne, zato što je ja sam samo videla taj kraj i da se ta utakmica, taj posljednji poen da bude za nas. I to je bio moj target sve vreme i ne znam, nekako bukvalno crnilo ispred. Ne može to da se opiše, taj bes i ta koncentracija kad čovek uđe u taj moment. To je prosto nešto nevjerovatno. Mislim, ja jesam ulazila i ranije u to, ali ne baš ovoliko, jer sam osjetila da sam sama, da sam bespomoćna, da nemam ni za koga da se uhvatim. I onda iz tog razloga je sve to tako. A ranije sam imala pomoć i saigrača i trenera, pa ti sad uđeš u taj neki ludački, zverski mentalitet, ali imaš pomoć svojih saigrača, ali tamo sam bila sama. Tako da se, onako, sećam se, ali kao kroz maglu svega toga. Negde si, da li baš u tom intervju rekla da je to srpski specijalitet, to što si ti uradila, tako nešto bilo? Pa da, rekla sam da je naš mentalitet takav, sportski mentalitet, mislim, to se vidi i po Đokoviću, mislim da sada ne nabrajam sve naše sportiste, jednostavno kad uđemo u to, taj inat kad proradi kod nas, sad ću ja ti pokažem da ne postoji ni jedna prepreka koju ja ne mogu da pređem, ili bar ćeš se žestoko namučiti da dođeš do toga, koliko god da sam, ja ne znam, povređena, stara, bolesna i tako dalje. Mislim, ne kažem samo za sebe, nego za sve naše sportiste. Tako da to nas krasi i to je nešto što svi kažu da je prosto neverovatno i jedinstveno za srpske sportiste. Da smo svi manje i više isti po tom pitanju. Kad si prepoznala to kod sebe, da li se sećaš? Mislim da se to nekako nametnulo gledajući naše odbojkaše 2000. godine kad su osvojili zlato u Sidneju i kad sam ja već krenula sa odbojkom, kad sam se zaljubila u tu odbojku i
kroz Vanju Grbića. Kroz tu njegovu ludačku crtu, kroz to dranje i urlanje, ja sam se u tome prepoznala kao nešto što pripada i meni i mom mentalitetu. Meni se jako dopalo i način na koji se Nikola postavlja. On je bio uvek miran, staložen, a ovaj je bio sušta suprotnost. I nekako sam se poistovetila sa Vanjom, nekako mi je to bilo blisko i samim tim to se nekako nametnulo kao moj stil i moj način i tako igram čitavog života. Jednostavno ne umem drugačije. A da li misliš, sada ja potpuno subjektivno i tražeći možda i neki naslov i tako dalje, znači ovo i sebično te pitam, odmah da znaš iz sebičnih razloga, da li misliš da srpski sportisti, pogotovo, na primjer, u tim ekipnim sportovima, imaju prepreku više zbog toga kako su predstavljeni u svetu u prethodnih 20-30 godina. Meni je jako smetao način na koji su se ponašali ljudi prema Novaku u ovom finalu i delovalo mi je kao da navijaju protiv njega, a ne za ovog momka koji je fantastičan, ovog Alcaraza. Slažem se. Mislim da su srpski sportisti jako oštećeni, verovatno iz nekih političkih razloga. Ja sad ne znam, ne zalazim, ne bavim se politikom, niti imam nameru, ali mislim da je Srbija predstavljena u svetu na određeni način, u određenom svetlu i samim tim kad dolazi bilo koji srpski sportista, bez obzira na to šta je sve uradio, na lični kvalitet, gledanje kroz neke oči kako je Srbija predstavljena kao zemlja. Samim tim nam vrednost opada, teže nam je da se dokažemo, teže nam je da udržimo to neko svoje ime. Mi se konstantno dokazujemo, pokazujemo i to ne kažem iz sezone u sezonu, nego iz minuta u minutu na treningu. Meni je prosto fascinantno da ako ne daj Bože ja zastanem ili mi duže traje teretana, odmah je to kako ti sad smiješ sebi to da dozvoliš. A ne daj Bože ja sad prva završavam teretanu sa mojih 35 godina, zadihana, još idem na bicikl da radim dodatno kardio i šta ja znam, a to niko ništa ne kaže. To tako treba. I to mislim da se provlači godinama i da je, mislim, ekipni sport je prosto katastrofa, da se tamo neke Amerikanke i šta ja znam su više kotirane od nas, koji smo manja zemlja, uspešnije u svemu, ali nebitno je, ona izlazi iz koledža, ona ima veći ugovor od naše reprezentativke, bilo koje. Kako je to moguće? Tako da mislim da to baš ima dosta veze sa tim odakle dolazimo i samim tim i to što si rekao za Novaka, ja sam isto gledala to finale i baš je to što ti kažeš, da su navijali protiv njega, a ne za ovog dečka koji je fenomenalno igrao, pred kojim je budućnost, nego su jednostavno navijali i s uživanjem su gledali da čovek izgubi. Što je prosto poražavajuće, jer on isto sa 36 godina, šta je sve uradio i on se i dalje dokazuje, posle svega što je uradio, on i dalje mora da se dokaže i da pokaže da bi, bio priznat u svetu. Kome on više da se dokazuje? Sve je osvojio, napravio je koliko rekorda, mislim, ali to je i dalje ta potreba, jer i dalje nije priznat. Verovatno zato što je čovjek Srbin. Da li je tvom suprugu, kad te upoznao, da li on imao neku predrasudu, predubeđenje o tome odakle dolaziš i kako ti Viktora vaspitavaš, s obzirom da je on sada iz, upoznao sam ga malo pregovorim, mangup 3 jezika sa 7 godina, iznervirao me. Šta će, mora da je te se snađa, obzirom da ga vucaram se iz jednog mesta u drugo, šta će? Kako vaspitavaš Viktora i u tom smislu i kako je tvoj suprug tebe prihvatio, s obzirom odakle si, znam i da je dolazio u Zrenjanin i tako dalje? Da, on voli ovde da dođe. Obožava i sad ima svoju neku grupu ljudi baš iz Zrenjanina sa kojima... Stvarno? Da, oni se druže, idu zajedno na padel i tako, mislim, stvarno ide sam, ono sa njima roštiljaju i tako to kad dođe, mislim, sad ne može da dolazi ovako kao i toliko dugo kao ja, ali voli da dođe, obožava našu kuhinju, jednostavno svaki put kad dođe dobije koju kilu, što je prosto neverovatno. Ali, na primjer, interesantno za njega, on nikad nije imao te predrasude vezano za Srbe, nikad nije, bar ja to nisam osetila kod njega, nešto
neku kočnicu, neka drugačija razmišljenja, nešto niže vrednosti, nikad, baš prosto, ne znam, on je po tom pitanju stvarno jedan od retkih i fenomenalan i zajedno smo se i dogovorili da ćemo da vaspitavamo Viktora, da ja sa Viktorom pričam samo na srpskom, on samo na italijanskom, da ćemo da ga školujemo u internacionalnoj školi, znači da nema, da je u boljem položaju srpski jezik ili italijanski, nego jednostavno internacionalno. Opet, nije kršten Viktor, to će onda da bere kad bude punoletan, kad bude odlučio šta želi, da li želi uopšte, mislim, to je isključeno na njemu. Jednostavno, ništa mu ne namećemo u smislu moje kulture ili moj suprug njegove kulture, ali mora da zna srpski jezik, mora da zna italijanski jezik, ali nema da se mi kod kuće takmičimo, tako da tako ga vaspitavamo, jednostavno se trudimo da nema predrasuda prema drugim kulturama, jezicima, narodima, i šta da je jednostavno, da je otvoren, da je prijateljski nastrojen prema svima i tako se i on dete ponaša, zato i priča 3 jezika, zato može da se sporazume i na poljskom, što nije rekao malo pre, ali on je, i to je interesantno za njega, jako brzo, mislim, upija jezike i on je prvo i lakše progovorio poljski nego engleski. Iako je engleski već duže koristi, ali obzirom da je u Poljskoj, pa poljski drugari, onda je nekako kroz igru i to je krenulo, da smo čak, mi je bila jedna interesantna situacija, ušli smo u prodavnicu da onako jedva govorim poljski, to je bilo još pre 3 godine i on je ušao i rekao je na poljskom, izvinite, ali moja mama ne priča poljski, tako da morat ćete da se snađete. Na čistom poljskom, da sam ja pola sam ga razumela, pola nisam, ovi ljudi su tamo popadali od smeha, tako da je on jednostavno tako, dete prihvata sve otvorenih ruku, sve mu je interesantno, sve bi da nauči. Mislim da to dolazi i od nas dvoje, što smo i mi tako. Nismo zatvoreni prema drugim kulturama i jednostavno forsiramo sve što možeš da naučiš, sve da bude interesantno, tako da, tako. A između ostalog, nisi ga ni nešto prisiljavala osim na kuvanje tokom korone, tako da... Ja sam ga terala iz te kuhinje, on se sam lepio tu da pomaže, da prosipa pirinač, paprike i tako dalje, da. I to isto ima i dan danas, ajde mama da pravimo kolačiće, onda ja krenemo da mesimo, u stvari onda ode pa ne znam, se zaigra s nečim i onda ja moram da završim. Ali da, voli da ste upetlje prste u sve, tako da, mislim, baš onako, kako se to kaže, kao uvek je pozitivan, nasmejan, ne znam, na italijanskom se to kaže solare, eto vidiš, falim malo srpske reči od silnog igranja po inostranstvu. Kažem, to se da se našalim da si tokom korone pravila i stavljala recepte i kako se kuva sa njim i tako dalje, to mi je bilo zanimljivo. Pa sam teo te pitam, da li je to jedna od stvari o kojoj razmišljaš, koja ti je interesovanje ili je to čisto bio hobi u tom trenutku? Bili ste kod kuće, ja i to sam i čitao isto. Jedna osoba u 7 dana može da izađe, 1 od vas troje, ali tako? Da, mislim da, ne, jedno od nas troje, pošto je Viktor maloletan, ne može da izađe, jedno od 2 odraslih može da izađe u nabavku i to je to. To je baš bilo. I morao si da popuniš papir gde se tačno zna i onda su oni vodili evidenciju, pošto su zaustavljali na ulici, jer nije bilo saobraćaja, onda je konstantno su vodili evidenciju, tako da se baš se tu pazilo. Ali da, to kuvanje, ja ne volim da kuvam iskreno. I više se trudim da idem po restoranima ili ne znam, da naručim ili baš kad moram, ajde skuvaću. Ali već više nismo znali šta ćemo od sebe. Jer mi smo bili prvi zatvoreni, praktično, tamo u Italiji. I jedni od posljednjih smo izašli. I mi više nismo znali šta ćemo. Mislim, mi smo vozili bicikl u prilazu na parkingu naše kuće u Trevizu. Jer jednostavno više poludiš. Tako da smo krenuli da kuvamo, ne znam, pa smo imali par dana gde smo krenuli sa koktelima od 11 ujutru i tako. Mislim, čovjek se snađe, šta da reći, da ti prođe vreme, ne možeš, ali sa detetom je malo to, posebno kad je tako živahno dete, malo je to bilo veća avantura, ali snašli smo se. I sad Viktor ide u Istanbul. Da, sad ćemo za Istanbul, već smo mu našli internacionalnu školu, tako da ja mislim da je sad trebalo bi da krene u 3. razred, pošto je krenuo godinu dana ranije u školu, tamo
tako trebalo u Poljskoj i sad će se snaći, sad ćemo da vidimo. Ali mi ovako preko leta on ide na časove matematike, engleskog, svašta nešto čisto da ne bi zapostavio, zaboravio i baš iz razloga zato što je mlađi od dece sa kojima će ići. A bolje da sam mu dao neku knjigu o Nikoli Tesli nego što sam mu dao dres Ducija Vlahovića, to je s majicom. Nema vezama, njemu je svejedno. Njemu samo neko nešto da da. Nije bitno šta, samo neko nešto da mu da. Njemu je super. A vidiš, na primjer, kod tebe, ako mogu da uporedim, sad naravno velika je razlika u godinama, ali kod tebe je bilo, ako se ne varam, ti si htjela da zaradiš nešto i to je tebi bilo stalno, sad mi ti ispravi, molim te, znači ovo je potpuno, znači paušalna ocena, moja interpretacija tebe i reprodukcija tebe na osnovu onog što sam čitao i video ili što sam negde saznao. Tvoja želja je bila kad si potpisala ugovor odmah da kupiš auto. Jeste. I ti, žena, gospođa, sa 18 godina položila i kupila auto. Tako je. I to je bilo prvo. Isto tako, prvi veći ugovor, prvo što sam uradila, kupila sam auto. Isti taj? Ne, onda sam kupila kabriolet, prvo sam kupila Opel Astru, ajde, to je, mislim, naravno, svaki ugovor nosi određeni. Onda sam posle toga kupila Volvo kabriolet, beli sa belom kožom unutra, sve je bilo onako kako treba. A, mislim, sad nije da se hvalim i to, ali jednostavno volim kola i mislim, provodim toliko vremena, jer ja idem stalno Italija, Srbije, mi dolazimo kolima. Sad trenutno vozim Maserati Levante. Maserati voziš? Da. Tako da, mislim, nije to da se hvalim, ali jednostavno koliko volim automobila i to je nešto što me ispunjava i potpuno sam zalođena time, tako da volim da imam dobar auto, da se osjećam udobno jer provodim toliko vremena u kolima. A kaži mi sad, ako pravimo paralelu Jovana Brakočević-Kancijan, ja moram da na tome da insistiram, nekako mi to zvuči šmekerski, da kažem uvek. Sada i sa 18 godina, tada, ti si rekla da si tada posle poraza u finalu, podsjetim, molim te, znači igrala si za Poštar, je li tako? Da. I izgubile ste od Jedinstva, druga utakmica je nešto bila plakanje neko kad ste izgubile, bilo ti jako teško. I kao osjećala sam se bespomoćno, plakala sam i kao to mi je bilo jako teško. U tom trenutku, taj intervju si ti dala sa 18-19 godina, u tom trenutku si rekla ti to bio najtežiji moment. Ne sjećaš se toga? Ne sjećam se, iskreno. Ne sjećam se. Ali sad više, ako me pitaš to koji mi je najteži moment sad trenutno u karijeri, najteži moment ubedljivo je kad sam ostavila Viktora kući, kad sam otišla na olimpijadu 2016. godine. To mi je bilo baš, jer je on imao 7-8 meseci, da. I ja, naravno, ne znajući šta to nosi, mislim, ja sam znala da ćemo mi biti više od mesec dana, ali to mi ranije nije delovao kao neki, pitaj Boga kako dug vremenski period, ali i 2 dana je dugačko kad imaš dete, a kamoli više od mesec dana. Tako da je to bilo jedno od najgorih mojih iskustava u životu, posebno kad sam se vratila, on me nije prepoznao. To je bilo nešto prosto jezivo i strašno, jer su oni, mislim, to ima čak i snimak, moj brat je mislio da će biti slatko i simpatično. Mislim, mi smo svi mislili da će on da me prepozna, jer sam mu ja majka, ali tako? On je dete sedeo sa 8 meseci i gledao u potpunog stranca. Nije me video, nije me konstatovao. I to je jedan od najtužnijih snimaka koji ja imam i sebe i moje porodice i gde tek posle nekoliko tipa minuta on mene, valjda kako sam ja polako prišla, pa jer ja njega nisam uzela da ga ne uplašim, jer sam ja shvatila on mene ne prepoznaje. I jedva sam suzdržala te suze da se ne raspadnem tu ispred, jer tu su bili, ne znam, i ostale devojke, tu su bili i roditelji i ljudi iz Saveza, i šta ja znam, novinari, mislim, gomila ljudi. Polako i valjda glas i miris, ne znam ja, i on je u jednom trenutku samo se setio. I ja sam tu krenula da plačem i mislim ima tu snimak gde ja ne mogu više se zaustavim i to posle se gasi snimak, ali to je prosto i rekla sam, jesam ponosna na tu medalju, jesam ponosna što sam bila deo te ekipe 2016. godine, ali da sam znala koja je cena, nikad ne bi otišla. Ne. Ne bih otišla nikad. I zato sam
posle odustala, zato se više nisam vratila za reprezentaciju. Mislim, istog razloga i iz razloga što ja jednostavno nikom nemam nameru da sedim na klupi i znam da je Tijana Bošković bolja od mene, tako da meni ne preostaje ništa drugo nego da sedim na klupi. A ja jednostavno nisam taj karakter, nisam taj tip igrača, tako da i jedno i drugo je igralo jako bitnu ulogu, ali pre svega ovo vezano za dete, jednostavno to sebi nisam dete pravila da bi ga ostavila negde sa strane. Ovako kad sam u toku sezone podam na 2-3 dana, nedelju dana maksimalno, ajde to čovjek preživi i to je okej da dete malo bude, ne znam, samo sa ocem ili sa babom i dedom, ali na mesec dana to stvarno, to ne vidim pointu toga. Te olimpijske igre su tebi bile treće. Tako je. Bila si prethodna 2 puta i na tim olimpijskim igrama si uzela srebro, ali reci mi kakve su, volim da pričam sa ljudima i sa sportistima u olimpijskim igrama, jer to je nešto jedinstveno. Mislim da se to izdvaja, pogotovo u sportu kao što je odbojka. Mislim, svetsko prvenstvo je stvarno fantastično, nema šta i mislim, teško je meriti tu sada značaj jedne ili druge medalje ili uspeha, ali olimpijske igre su jednostavno događaj koji nije tako čest i na kojem su svi sportisti, treneri i čitav svet u tom trenutku gleda samo to. Koje su tvoje iskustva neka najbolje ili najlošije sa olimpijskih igara? Nevezano za taj turnir ili za drugi, naravno posle ovog kojem smo pričali. Pa najbolje iskustvo je jednostavno da susrećeš sve te silne sportiste koji znaš da su vrhunski u svojim zemljama, najbolji i da su tu došli svi da se takmiče za medalju. Sad nebitno je, znaju ljudi koji tu nemaju šta da traže, ko su favoriti, ko nisu, ali opet sama činjenica da si ti na istom mestu sa svim tim vrhunskim sportistima je jedinstven osjećaj. I susretati se, ne znam, ja se sećam, ja mislim da je to bio London, kad smo naletili na braću Gasol. Sad Suza Ćebić koja je 1,67 m i ja sam mojih 196, a oni nikad kraja. I sećam se, sam zamolila za fotografiju gde, ajde, Suza se tek izgubila, ali i ja sam se između njih dvojice, mislim, bukvalno ne vidim se. Tako da te neke stvari, ne znam, Usain Bolt koji nam otvara vrat od frižidera, pa kao izvolite, pa da nas posluži. Pa svi silni teniseri sa nenormalnim strpljenjem za fotografisanje. Mislim, da sad ne nabrajam gomilu, mislim, to je bilo onako, sve te sportiste, te vrhunske sportiste sretati u tom nekom domaćem okruženju. Na kraju, posle par dana, to postane domaće okruženje. Mislim, tu svi živimo nekoliko nedelja i to je to. I to je jedno od lepših momenta i lepših iskustava, onako, da se saživi sa svima njima. Kada pričamo o Suzani Ćebić, ona je jedna od tvojih najboljih prijateljica. Jest. I, kao što si rekla, različite ste. A po temperamentu? Pa dosta smo slične nas dve. Ona je dosta ćutljivija, ona ima mnogo više strpljenja za neke stvari, ali voli da pobedi, voli onako baš da pokaže i karakter i ne dozvoljava, nema taj moment nekog pada, samopouzdanja i veliki je borac, veliki je ratnik i zato smo se i našle i neka interesovanja, dosta smo se lepo uklapale, mislim i ona i ja imamo dosta strpljenja van. Mislim i ne u terenu, ali van terena da se uklopimo, da se nađemo, da radimo nešto što se njoj radi, nešto što se meni radi. Tako da smo nas dve baš onako kliknule, što se kaže, od prvih tih nekih dana. To je bilo 2006. Na svetskom prvenstvu, gde smo sticam okolnosti bile smeštene zajedno kao cimerke, mislim. I tu, od toga je sve krenulo, od te neke igrice, gledanja filmova, kafa, pa malo pričaš, tamo i tu je krenulo sve to. Ali ona je neverovatan karakter, jako dobra devojka, za prave prijatelje bi sve uradila, tako da mislim da se tu baš se slažemo i podudaramo. Da li si mi ti rekla za nju da pamti sve detalje, da ona zna sve anegdote i tako dalje? Mislim da si mi ti rekla to. Ona svega se seća. Sad je ispala iz cele te priče odbojke, više ništa ne prati, ona ima 2 dece, tako da je potpuno se posvetila njima, što respektujem i treba tako, ali ona je sve znala uvek. Znala je protiv koga igramo, u koliko sati, protiv koga smo igrali, koji je rezultat, koji poen, anegdote,
sa večere, sa putovanja, sve je znala, dok ja ništa. Koja je hala, kako koja hala izgleda, kako koji hotel izgleda, a ja ništa. Tako da kad je nešto trebalo, uvijek je bilo, Suzo, a kako izgleda ta hala? Suzo, a proti koga igramo sledeću utakmicu? Mislim, jer meni to sve nebitno. Tako da mi je ona tu mnogo pomogla da baš ne pravim neke gafove, posebno na nekim intervjuima, mislim, gde me pitaju, a šta misliš o grupi, a ja pojma nemam s kim sam u grupi, s kim smo u grupi. Meni je bilo bitno samo da pobedimo, da stignemo do finala. Sad s kim smo u grupi, pa mi onda ona onako šapuće sa strane i govori. Tako je to funkcionisalo. Isto sam negde pročitao da ti sada uopšte ne razmišljaš toliko o utakmicama, da više voliš da se opustiš van meča i da isto to, otprilike, protiv koga igraš. Voliš pogledaš film, ne znam, ili tako nešto, ili tako? Pa jeste, ja iskreno i dan danas ne znam protiv koga igram i ne znam satnicu, ni dan. Oni meni kažu, mislim, prepoznam kad igram otprilike po tome kad gledamo video, jer to znači da 2 ili 3 dana nakon prvog gledanja videa pripreme za protivnika imamo utakmicu. Pa samim tim i znam protiv koga igramo, ali obično nikad ne znam ni do dana utakmicu koliko sati igramo. Pa mi obično govore, čak evo bila sam poslednje 2 godine kapitan, mislim ti menadžer mi šapuće zapamti kad treba, kad imaš utakmicu, kad treba da kažeš devojkama da krenu, da budu u hali, vamo tamo. Znači mene to nije bitno, to samo zauzima mesto. Bitno je da ti znaš informacije vezano za protivnika, to se sećam, znači šta treba da radim na terenu, šta da obratim pažnju i tako to. A sad kad igramo, pa to će mi neko reći. Koja je boja dresova, pa to će mi neko reći. Ponesi oba, pa nije ni bitno. Tako da stvarno se ne trudim da to zapamtim, a opuštam se bilo čime, nije bitno knjiga, da li je to film, evo sad malo kao nešto učim, da li je to da se igram sa detetom, nije bitno. A reci mi, bila su 2 fudbalera ovde, koja su potpuno kontra, uzeli su ti još para, samo da znaš. Da, vidim malo, pa... Portafoglio i soldi. Okej, vai. Viktor i Giovanni su tu, dok mi pričamo. Nego sam hteo da ti kažem da, 2 fudbalera su bila tu i preporučila su 2 knjige, što mi je bilo neobično i sad hoću da razmišljam da odem do jedna knjiga iz Lagune, druga iz Vulkana, da odem i da im kažem, evo, to je ta knjiga, dajte neke besplatno da podelimo, a oni su preporučili ovu knjigu. Imaš ti neku da preporučiš? Trenutno ne, zato što mi je mozak toliko okupiran da ne mogu da se setim ni jednog božjeg naslova. Iz prostog razloga, zato što čitam neke stručne knjige na italijanskom, i jako se trudim da zapamtim tu neku terminologiju na italijanskom, da bih posle mogla da položim te ispite. I samim tim ne želim da sad da uđem u to koje knjige, šta, ali jako volim, evo, Stephena Kinga, to obožavam. Volimo Ju Nesbe, te neke kriminalne... Pa tamo ima mnogo krvi kod Ju Nesbe-a. Pa ima, da, pokrenuo sam da čitam, a posle ima krvi, jao. Ima, ali... To ti možeš sam sebi da doziraš. Ja nekako sama sebi u glavi, onako, ajde, pročitam taj deo, pa sama sebi onako zamislim da to nije baš toliko strašno koliko on opiše, ali je interesantno, uvek te držite uvek na izvesnosti. Tako, zato kažem, on je onako baš specifičan po tome. A sad neki naslov onako... Nema veze, ali odlično si rekla bar ta 2 pisca i Igore, ako se setiš glavnog junaka, molim te reci mi, kako se zove, Harry... Ako se pronađi pa javi. Ju Nesbe, jel da? Detektiv, Harry, Da, ali... A reci mi ta stručna literatura, da li to ima veze sa tvojom budućom karijerom? Pa ima, da. To je sad kao neki pravac koji krećem, da. Harry Hule. Da, tako je. Samo film je loš, ali Sneško. Da, nisam gledao. Fassbender. Pročitao sam nekoliko knjiga, jednu kad sam čitao, mislim da je Hamlet nešto tako bilo. Tu seča, majko moja, krv na sve strane. A dobro, nisu mu sve knjige baš tako. Pa nisu, ali u svakoj ima nasilja. Mislim, meni se dopalo... Zato što je on detektiv, pa mora. Ali je bila jedna, mislim da se zvala Oklopno srce, nešto tako, i još jedna je baš bio dobar krimić, dešava se deo, možda si baš ti pomenuo, dešava se deo u Marselju i tako dalje. Nije ni bitno, nema veze. Nego, znaš šta sam teo te pitam? Reci sad ti meni, postaješ trener jednog dana
I Pa, Bože zdravlje, da. pojavi ti se Jovana Brakočević, kancijan. E, I kaže, pusti mene, ja ovo rešavam na terenu, šta ćeš da radiš? pa sve zavisi od situacije, ali ako je situacija kao što se meni desilo, verovatno ću pustiti. Da, mislim da tu treba čovjek da prepozna kakvog igrača ima i šta taj igrač hoće u stvari, da uradi tim svojim potezom. Tako da, mislim, ja sam viđala i ranije igrača koji su umešaju, koji daju savet, koji preuzmu reč od trenera, neki su to radili fenomenalno i ekipa imala benefit, a neki su samo da bi imali isključivo svoju korist i da bi sebe, znači neki svoj ego su hranili. Tako da ako je ova prva grupa zbog ekipe i za zajednički cilj, okej. A za lični ego to ne. To mislim da te igrače treba odstranjivati ili bar da ih ima što dalje. Da ti se ne približavaju, da ti se ne mešaju. Neka čeka Jordan. Nikeove patike u saradnji sa Jordanom su verovatno najpoznatije na svetu. Ali pre tog para to su uradili Karim Abdul-Jabbar sa Adidasom, Puma sa Voltom Clydeom Frazerom, PF sa Bobom Cozyjem još 58. Ali prvi se tom idejom može pohvaliti Converse. Oni su napravili čuvene Chuck Taylor All-Star Converse pre tačno 100 godina. Converse je počeo kao i većina kompanija tog doba od gume. Chuck Taylor je bio strasni košarkaš i trener. Otišao je u Converse i rekao im, dajte da prodajem patike, dajte da igram u njima i dajte da ih izmenim i dajte da ih reklamiram. Da, sve to. Toliko je bio značajan da je kompanija napravila logo sa njegovim imenom, legendaran. Converse, prva kompanija ikada koja se fokusirala na sportsku obuću. Praktično su svi košarkaši nosili Converse, ali kada su ostali vidjeli koliko novca ima u NBA-u, napali su i oni, Adidas, Puma, Nike. Poslednji koji je nosio platnene Converse Chuck Taylor All-Star patike je Trey Rollins u sezoni 79-80. Taj model danas je modni detalj i nema ko ne zna za njih. Da li možeš da igraš dobro sa osobom za koju znaš da je loša osoba? Pa možeš. Možeš. Ako od te osobe imaš sve što ti treba na terenu, ti ne moraš da budeš prijatelj van terena i da se slažeš van terena ili u slačionici sa tom osobom. Bitno je da ta osoba i ti sarađujete na pravi način u terenu, jer je to poenta priče, zajednički cilj. Nema nikakve veze kakvi smo van terena. Ja sam isto tako rekla, mislim 100 puta, kakve to veze ima da li sam ja prijatelj sa trenerom ili nisam. Van terena jesam prijatelj. Mislim, sa XY trenera sam bila baš u odličnim odnosima i danas smo super prijatelji. Ali kad smo u terenu, to je igrač i trener i tu dalje nema nikako prijateljstvo, tu nema, ne znam, nekih privilegije, šta ti ja znam. Isto to mislim i za igrača. Ne moraš ti da se družiš, ali je zajednički cilj, zajedno radimo posao, zajedno sarađujemo da bi nam bilo bolje i da bi nam bilo dobro. Da li možda se setiš nekoga, ne negativnog primjera, neću te to pitati, ali nekog pozitivnog ili nekoga s kim si baš volao da igraš, ko je ostavljao jako dobar, pozitivan uticaj na ekipu, 1, 2, 3 imena, da li ti neko pada na pamet? Da li imaš, na primjer, koga bi izabrala prvo sada? Viš, stalno pitamo za neke druge sportove, nikad nisam pitao za odbojku ili za tako neki sport. Ima li, koje bi prve 3 devojke bile? Ono život da podariš, da ti trebalo neko odreći. Da, pitao sam jednog fudbalera, pitao sam ga kome bi, Nikolu Lončara sam pitao, kome bi dao da igra za tvoj život. I on je rekao Saši Daniloviću. Kad bi bilo, mislim, to je teško je poređenje. Da, ali, na primjer, ne za to, ali, na primjer, ne znam, za olimpijsko zlato, ne znam. Pa za olimpijsko zlato, mislim, nema šta tu bez Maje Ognjenović, ne mogu da krene, mislim da je ona jedinstvena u tome što radi, posebno sad uz iskustvo, bez obzira na to koliko godina ima, i dalje na neverovatnom nivou, na visokom nivou, tako da bez nje ne može da prođe. Po meni ona je definitivno najbolji dizač svih vremena, već godinama. Druga devojka koja je Turkinja je Gozda Sonsirma, s njom sam igrala u Turskoj pre više od 10 godina. Ona je bila jedan od tih kapitena i tih igrača koja bi preuzimala reč u određenim momentima time-outa ili treninga od trenera, a trener je tada bio Giovanni Guidetti u Vakifu, kao što i sad, a Giovanni Guidetti ipak ima određeni ego i određenu težinu i sve to, ali ona
on je njoj dozvoljavao i ona je preuzimala reči, ona je neverovatno to, jako su se lepo uklapali i nije se osjećalo nijednog trenutka da ona preuzima od njega autoritet ili da je njemu, mislim, jednostavno, super je bilo to sarađivanje i super su se slagali, tako da ona mi je tu jedan od tih favorita i treća osoba, pa sad ne znam, mislim, da se igra olimpijsko zlato, ja bih stavila Tijanu Bošković, zato što mislim da je ona jedan od najboljih korektora svih vremena, da devojka ima neverovatne kvalitete, znam, mislim, ajde od ranije, ali sad isto kako pričaju za nju, da ima tu radnu etiku koja je izuzetno visoka, da je neverovatno posvećena, tako da mislim da ona je u 3 igrača s kojima, ok, igramo na istoj poziciji, ali mislim da ne može bez nje da prođe. Ta tvoja izjava je prošla prilično ubedljivo i upečatljivo kada si ti rekla u jednom trenutku da nemaš ništa protiv, to jest da je jednostavno Tijana u tom momentu neko ko možda zaslužuje veći prostor. Koliko je teško čoveku da, sad ja od tebe tražim da ti sama sebe hvališ, ali ajde reci mi tvoje utiske posle toga ili kako si to rekla. Mislim, ja znam da nije lako reći nekome i priznati, čak i na ulici se retko dešava da ti neko priđe i kaže ti si car, ti si fenomenalan. Priznanje danas nije nekako lako dati ili ne znam da li je to stvar kulture ili ne znam da li se to tumači možda na neki drugi način. Ali da se vratim opet na ovo što sam teo da te pitam. Kako je tebi to tad delovalo? Pa nema šta to, ja mogu njoj da priznam i da kažem šta mislim. Ali to ne mora da znači da ću ja da odustanem od toga da budem bolje od nje, je li tako? Znači i taj takmičarski duh. Ali ja sam, mislim, meni je bilo jako teško i dosta mi dugo trebalo vremena da shvatim i pre Tijane kako je moje telo. Jer ja sam uvek, to je nešto što je, kad sam pre par godina razgovarala sa Terzićem, kad su radili onih 20 godina mini film vezano za Terzu, što je kao selektor, srpski selektor, i ja sam bila jedna od tih ljudi sa kojima se radio intervju, i sa njim sam popričala, on je meni rekao, jedina šteta u celoj toj priči što tvoja glava nije mogla da isprati, odnosno što tvoje telo nije moglo da isprati tvoju glavu. I meni je mnogo vremena trebalo da shvatim da moja glava hoće mnogo više nego što moje telo može. Jer ja nikad nisam imala te fizičke sposobnosti, nikad nisam bila skočna. Evo, ljudi iz reprezentacije znaju, mi smo se mučili sa preskakanjem preponica, to je za mene bilo, jer jednostavno ne znam, nemam tu koordinaciju, nisam eksplozivna, nisam elastična. Mislim, stvarno, to je živo mučenje. Teško mi treba da nabacim mišićnu masu. Nisam prirodno snažna. Ono što sam, prirodno sam imala dobru šaku, mogla sam da nađem neke uglove i sve to, pa onda polako, postepeno sam gradila snagu i sve to. Ali dugo mi je trebalo da priznam da je jednostavno moje telo, bez obzira na visinu, ima veliki limit. Veliki limit. I onog trenutka kad sam to prepoznala u sebi, posle mi je to Terza i potvrdio, i to onda se pojavila i Tijana i onda vidiš tu prirodnu snagu sa kojom ti ne možeš da se takmičiš. Ti to nemaš. Koliko god ti tegova da podigneš, ti nemaš tu prirodnu snagu. Nikad je nećeš ni imati. Plus ona devojka diže tegove. Ona je skočna. Šta ja da radim? Jedino da stavim samo sebe na federa i opet će biti skočnije. I to je to. Jednostavno čovjek sam sebe pogleda u ogledalo pravim očima. I skapira da je želja jedno, a da su mogućnosti nešto sasvim drugo. I onda je realnost nešto što je prihvatljiva. Prihvatljiva i samim tim je okej da kažem, čoveče, ti si bolja. I ti treba da igraš. Jer je to u interesu te reprezentacije. A to ne znači da ću ja jednog sekunda da popustim, da ne dođem do te startne... Sve ću da uradim da dođem do te startne šestorke. Da probam da budem bolje od tebe. Ja znam da neću uspeti. Mislim, kao što se i pokazalo. Ali ja sam sve uradila, sve što je bilo u mojoj moći da budem te 2016. bolje od nje. Posle trudnoće i tako dalje. Mislim, XY drugih otežavajućih okolnosti. Ali da. A reci mi, pričao sam sa Ivanom, ovde je bila Ivana Španović, Sonja Vasić, Ana Dabović, dve devojke koje igraju fudbal, Jelena Čanković, Milica Mijatović, Igore, pomozi mi ako nekog zna. Milica Mandić, koja je tad bila u drugom stanju, je li tako?
Reci mi, molim te, nama Jovana Preković, olimpijsko zlato, Andreja Lekić, reci mi, molim te, žene i sport. Da li na različit način gledaš to sada u odnosu na to kako si gledala kada si počinjala? I šta možeš ti da kažeš devojčici ili devojci koja počinje ili koja se u tim godinama bavi? I molim te još jedna stvar, opet moje, 4 pitanja u jednu. I reci mi, molim te, da li... Ovo ću se setiš što si sve rekao sad. Da, to jeste, ni ja se ne setim. I reci mi, majčinstvo i profesionalna karijera. Pa prvo ovo za kako sad vidim i kako sam ranije to videla. Mislim da mi je ranije mnogo, ne mogu da se izrazim, da kažem, ljubomora da je bila, ali nekako taj moment, taj takmičarski moment da ja budem bolja od mojih saigračica, bio izraženiji. Daleko bilo i sad isto, ja hoću da budem prva i najbolja u svemu i u svojoj ekipi i u odnosu na ostale ekipe, ali ranije je to bilo neprihvatljivo da bude izmena, da malo odsedim na klupi, a sad je okej, nekako sad se to promenilo neki zdrav rivalitet sa mojom koleginicom, saigračicom koja je na isto poziciji, sa nekim, znači, u protivničkoj ekipi, to je nekako sad postalo mnogo zdravije. Nije toliko, ranije je to baš bilo toksično, to je bilo grizem jer ja moram. Ja sam uradila, ja mislim da sam izvukla svoj maksimum iz svoje karijere, iz svog tela, iz svega što sam mogla da uradim, mislim da je to bio i jeste još uvek moj maksimum. Više toga stvarno ne znam odakle bih mogla da iskopam. Tako da, više nemam potrebu toliko da grebem i da budem onako agresivna u celoj toj potrebi da budem stalno na terenu i samo tome. Ja znam koliko vredim, ja znam šta sam, ko sam, znam šta sam uradila, znam šta još mogu da uradim i to je to. Polako, u smislu mirnoće, bez ljubomore, bez nekih negativnih emocija, bar se trudim, stvarno, mislim, daleko bilo, ljudi smo, svakakve emocije nam se dese i u ovih sat vremena. Svašta nešto osetimo, da ne kažem u toku neke utakmice koje je malo onako sa povišenim adrenalinom. A što se tiče majčinstva, ne sećam se ostalo šta si mi rekao. Premotat ćemo. Da. A što se tiče majčinstva, mislim da je to mnogo pomoglo tom nekom sazrevanju. Da shvatim u stvari šta je, da ne postoji samo odbojka. Da je moj apsolutni prioritet moje dete sad. Ja se bavim odbojkom zato što je to nešto što me čini. To je jedan deo mene. Ja bez te odbojke ne bih mogla i to sam 100 puta rekla da je to u mojoj krvi, u mojoj srži. Ali moje dete je moj prioritet. I nikad ne bih odabrala odbojku, koliko god da me ona čini, da je ona deo mene, pre mog deteta. Znači, moje dete je sve. I to što ga imam me naučilo da budem mirnija, da neki problemi na terenu nisu toliko bitni u tom momentu koliko je bitno posvetiti se svom detetu posle treninga, između treninga, posle sezone i tako. Tako da je to, mislim, naučilo me tom nekom drugačijem balansu, poređale su se stvari na neki drugačiji način. Neupisivo je to osjećanje kada žena postane majka. Ok, furaš tu karijeru, to ide dalje, ali ja sam ipak mama pre svega. A kako gledaš sada na žene u sportu? Da li se promenilo nešto u odnosu na prethodnih 20 godina kada si ti počinjala i sada? Kakva je tu situacija? Mislim da jeste. Mislim da se menja sve više i više na bolje. Da se vrednuje žena mnogo više nego što to bilo ranije. Da je to nekako ranije se dešavalo kad se ostvari neki rezultat kao, desilo im se. Kao da je to slučajno. A sad je ipak to kao, pa vrede. To su zaradile, na to su radile, naradile, tako da to se drastično promenilo i vidim sada potrebu da se pojavljaju što više žena u sportu, da se traže pomoćni treneri, savetnici,
mental coaching i svašta nešto, što više da ima žena u sportu, to se sve više i više traži, nekako se, kao da se osjeća potreba za ženskom rukom u svemu ovome. Šta žena ili šta devojčica mora prvo da shvati ili na šta da se navikne? I koji bi ti savjet dala nekoj devojci koja počinje ili koja igra i dalje, ali koja je mlađa možda od tebe, koja je u sličnim okolnostima? Ima li nešto što bi mogla da joj kažeš? To je jako teško, ranije bih možda znala šta da kažem, ali sad opet kažem, zbog tih nekih stvari koje učim, malo mi se i tu menja način razmišljanja. U smislu, opet treba da vidiš kakvog igrača ili igračicu, kakvu devojčicu, kakvu osobu imaš ispred sebe. Kakav je to, da li je to talent, da li to nije talent, kakav je to mentalni sklop, XY nepoznatih ima, da bi sad ja mogla da kažem to i to se odnosi na sve. Mislim da bi to bilo prilično neodgovorno. Ono što je sigurno je da kad se nečim čovek bavi, nije bitno koji uzrast, ali posebno deca, treba da se bavi time da im je lepo, da uživaju o tome, a ne da osjećaju stalno neki pritisak. Naprimjer, ja sam sama sebi nametala pritisak, ali meni je bilo i lepo dok sam počinjala, dok svi ti počeci, te teškoće, učiš, ne možeš da izvedeš pokret na pravi način, ali meni je sve to bilo uživanje. Ukoliko deca uživaju u tome što rade, čak i uz određenu dozu pritiska, mislim da je to što treba gurati, forsirati, treba da uživaju, treba da im bude lepo, čak i kad nađu na neku prepreku. I to je sasvim deo života. Treba preći preko prepreke, ne odustati na prvu loptu. To se sve češće viđa, da jednostavno mladi odustaju na prvu prepreku, nebitno da li su talentovani, da li nisu, nebitno da li je to u sportu ili u bilo čemu drugom. Nekako, to je kao sad ta nova generacija koja prvo ću da odustanem pa ćemo da vidimo dalje. Pa ću da vidim kad će onda opet da odustane. Tako je, pa da. A reci mi jednu stvar, izvini, sad mi je pobegla misao, hteo sam nešto da te pitam, jako bitno, ali pre nego što, ako se setim uopšte toga, rekla si jednu stvar da je u Italiji, da, ovo sam teo te pitam, vratit ću se na Italiju. Da li misliš da bi mogla da budeš trener muškarcima? I da li planiraš u jednom delu karijere da osvojiš zlatnu olimpijsku medalju sa srpskom odbojkaškom reprezentacijom muškom? A što da ne? Što da ne? Mislim, prvo sam mislila da ne bih mogla nikad da budem trener muškarcima. I sad sam bila na nekom kursu gde su mi svi ti ljudi sa kojima sam bila rekli: a što ti si navela tamo ženski sport, a što nisi navela muški sport ili muški sport? Kao imaš taj karakter, imaš to sve. Nijednog trenutka mi nije prošlo to kroz glavu, ali nekako kad krenu ljudi da ti prilaze pa da te zapitkaju, pa zašto to onda malo se zapitaš, pa znaš, možda imaš te neke kvalitete koji bi mogli da prođu i u muškom sportu. Jer opet mislim da ne može svako da bude muški trener kao što ne može svako da bude ženski trener. Tako da treba čovjek da se pronađe. Ali što da ne, mislim da bih voljela da se oprobam i u jednom i u drugom. Rekla si negde da je u Italiji, u nekom intervjuu, mislim da je pravio jedan moj kolega, jedan razgovor s tom u Zrenjaninu, gde si rekla da bez obzira što u Zrenjaninu ne živiš, toliko ne provodiš, to će uvek biti tvoj grad i da voliš da sedneš u onaj kafić sama, da popiješ kafu i tako dalje. Da. Reci mi, mislim da si tu rekla kako je u Italiji mnogo kompleksno to u ženskoj odbojci, da nešto se videlo da ti ne prija u toj vrsti organizacije, odnosa i tako dalje. Jesam dobro protumačio? Pa da, Italija je dosta specifična zato što kod njih svako sve zna najbolje. Znači, okej, ti ja sad razgovaramo, ja tebe ne mogu da pitam vezano za tvoj posao kad ja tu, a da se sad sedim ovde da se pravi pametna kako sve ovo treba da funkcioniše, to bi bilo malo glupo i neodgovorno s moje strane. A tamo svi sve znaju, posebno odbojka. Svi su profesionalci, uzmu statistiku i oni znaju šta vide iz te statistike i kako ti treba da igraš u odnosu na tu statistiku. Niti znaš šta znači koji broj, koji procenat i tako. Oni to sve svi znaju. Ima još jedna stvar koja je specifična za Italiju, sve je pokazivanje. Znači, mi da pokažemo da smo mi kao tim izašli na kafu. Ili mi da pokažemo
kako su naše devojke nasmejane. A to što se mi ne družimo van terena, to je dosta specifično, to pokazivanje, to oni imaju dosta izraženo. Mislim, zato su toliko i uspešni turizam im je razvijen ludački, zato što sve pokazuju, sve najlepše što imaju, oni su pokazali u odnosu na nas. Mi ništa ne pokazujemo, iako imamo prirodne lepote i svašta nešto što bi svet trebao da vidi. Tako da to je dosta velika razlika i ono što mene posebno iritira i nervira u Italiji, ti kad odeš da sedneš popiješ kafu, to traje 2 minuta kod njih. A kod nas čovjek kad sedne da pije kafu, to traje bar 45 minuta, sat vremena. Nije bitno kolika je mala ili velika kafa, ali tako. A kod njih je to 2 srka i idu dalje. Pa ja neću da idem da sedim sa vama na kafu. Ja lepo idem za svoj groš i onda to je to. Tako da i samim tim se tu stvara neki jaz, jer nam se ne poklapaju. A oni nemaju strpljenja da sačekaju da ja popijem moju kafu s mirom, niti ja mogu toliko da ubrzam jer mi ne prije. Mislim, dosta su to velike razlike u kulturi, ali to da, za sport je prilično specifično, da svi predsednici i sportski direktori bolje znaju od trenera, igrača, nije bitno koliko je stari ili mladi igrač, mnogo bolje znaju naš sport nego mi, kojim mi se bavimo ovim već 20 godina, nema šta. Jovana, kada kreneš da smečeš loptu, da li ti vidiš gde devojka skače ili već pre nego što udariš loptu znaš gde ćeš je udariti? Ne, vidim gde. Mislim, u odnosu na to kakva je lopta, već si negde orijentisan. Ali se trudiš koliko toliko da sakriješ to, jer ovaj s druge strane ne vidi kako tebi tačno lopta dolazi. Ali vidim blok. Mislim, vidim ukoliko lopta nije iza mene dignuta, jer ako je iza, onda ne možeš, ali čim je ispred, onda vidiš blok i vidim donekle i odbranu kako se pomera i u odnosu na to u trenutku donosim odluku. Mislim da svi, bar velika većina igrača tako postupa. Zato što me, na primjer, interesuju ti neke detalje. Na primjer, sad mene interesuje gomila ti neke stvari, razumeš, to mi je zanimljivo, neobično. I sport vremenom drugačije gledam, znaš? Da. Naprimjer, bio sam na utakmici, nije bitno na kojoj, zato što će odmah reći ti navijaš za ovog ili za onog, potpuno nevažno, ali nekad kad sam odlazio u halu, mi je delovalo interesantnije da gledam sve u publici, a sada više gledam kako trener reaguje, kako se obraća pomoćnom treneru, kako igrači reaguju, ko kome govori, šta, znaš, ti odnosi, kad se pozdravi posle utakmice, ko kome priđe. Znaš, te stvari me sad više interesuju. Izvini, ja nešto da vidim da nisam zaboravio nešto. Da, 2011. smatraš da je prekretnica u ženskoj odbojci, ili tako? Evropsko prvenstvo, ako sam dobro protumačio tvoj odgovor. Pa ne, to smatram mojom najdražom medaljom. Nekako cela ta atmosfera u Beogradu i sve to što se posle desilo, to mi je nekako najdraža medalja. Ali mislim da je prekretnica, u stvari da je samo odskočna daska bila to 2006. Ta bronza na svetskom prvenstvu, odatle je sve krenulo. A 2011. je samo bila potvrda da ženska odbojkaška reprezentacija ima bukvalno ceo put ispred sebe i toliko talenata koji su tek trebali da dođu, jer mislim, videla su se deca koje su, količina devojčica koje je krenula da trenira odbojku i krenuli su da se prepoznaju talenti i mislim da to 2011. tek postalo verovatno očigledno da će u narednih 10 godina doneti toliko medalja kao što je i donelo gomilu medalja i da je to teka bila potvrda ta 2011. potvrda da je Odbojkaški savez na dobrom putu što se ženske odbojke tiče. Da, to zlato u Beogradu. Da, to zlato u Beogradu. A da li znaš za problem ostalih sportova da sve devojčice idu na odbojku? Mislim, masovno idu na odbojku, da ne idu na druge sportove. Si čula za to? Pa da, to sam čula i evo sticam okolnosti, sad sam baš ovaj moj nećak koji je Italijan, tu je sa nama 2 nedelje i hoće da ide na veslanje. Ja kažem, okej, organizovat ću ti ja u Zrenjaninu, ići ćeš na veslanje i odemo na veslanje, njih 3 devojčice oko mene, prestali da treniraju odbojku, došli na veslanje. Tako da, verovatno krenu s odbojkom, ali posle se prebace na nešto drugo, kao što je slučaj sa tim devojčicama. Sad ne znam iz kog razloga, ali eto. Na evropskom zlato, to smo rekli, hteo sam još da te pitam, da, rekla si da sama sebe motivišeš, negde sam to isto pronašao.
Da li ti sama sebi govoriš tad kad se pogledaš u to gledalo ili pred utakmicu ili kako to deluje? Pa ne pričam sama sa sobom nešto pretjerano, posebno ne pred utakmicu. Pred utakmicu ništa, ja se pripremam za utakmicu, obučem patike, dres, izađem napolje. Nema tu neke filozofije kao neki ljudi što se, ne znam, štipaju, prvo ova pertla. Ne, kod mene to nije ništa, nego... I za vreme zagrevanja isto. Mene pitaju, XY puta su me pitali za vreme zagrevanja, pa jesi spremna? Pa nisam, čoveč, utakmica počinje u 6, sad je 5:30, imaš pola sata, pa nisam spremna. Pa kako nisi? Pa je sad počela utakmica, sad krenuli poeni. I onda to je baš onako postao interesantno, posebno u Poljskoj sa fizioterapeutima sa kojima smo se šalili, ono kao, pa si spremna, jesi sad spremna, ne znam, mislim, 45 minuta ranije, pa daj čoveče, mani me. Ali ne, onog trenutka kad krene, kada je prvi znak sudijin, tu kreće sva moja koncentracija, motivacija da to mora da se pobedi. I kako ide utakmica, tako i neki moj stav se menja. Znači, ako utakmica ide lagano, moj stav nije previše agresivan, u smislu da je moja koncentracija uvek prisutna, ali nekako je taj pristup laganiji. Ako je teža utakmica, ako je neko finale, moj pristup je agresivniji, moja koncentracija je izraženija, moje reči su oštrije, sve je nekako, ali to nekako dolazi, ne govorim ništa sama sebi, to nekako dolazi iznutra prirodno. Jedino što mogu da kažem što onako sama sa sobom su razgovori kada mi nije dan. Tu imam momente da krenem da se uštinem, jer to isto sam naučila iz ranih nekih predavanja, da čovjek treba sam sebe da resetuje na neki način. A kako sebe najbolje resetovati nego kroz neki udar bola. Da sam sebi daš neki mini, moždani udar, jel tako? Tako da mu ono što je interesantno, ja sama sebe ovako uhvatim za stomak i vučem. Vučem tu kožu stomaka i to boli ko sam đavo. I od tog momenta se resetujem i krenem da igram bolje. Ako mi nije dan, nikad neću igrati kao na nekom svom nivou, ali se resetujem i ne idem u neko crnilo, ne dozvolim sebi da padnem, ne dozvolim sebi da sam negativna po ekipu. To sebi apsolutno ne dozvoljavam i taj neki moje samopovređivanje, da to tako kažem, je u stvari moj reset zbog benefita za ekipu. Eto, to je jedino što radim. Da li psuješ nekad? Sve vreme kako čiješ. Šta da radim? To, posebno kad je onako loše i na srpskom, to je već onako... Da, to na srpskom i sad isto i Poljaci onako imaju simpatične reči, to sam isto bila usvojila, pa sam i na poljskom psovala, to mi je bilo jako interesantno kad krenem da psujem tamo na poljskom, ali to je, mora čovjek sebi da da oduška, moraš onako da izbaciš to iz sebe i na taj način, tako da, to psujem i takako. Mislim, nije to baš sjajno, ali šta da radiš? A reci mi, rekla si negde da si potpuno različita van i na terenu, istina ili? Jest, kako da nije. Van terena sam prijatnija, nasmejanija, opuštenija, možda čak u nekim momentima i stidljiva, povučenija, a na terenu nisam. Na terenu toga nema. To je potpuno neka drugačija ličnost na terenu, gde se javlja agresija, borbenost, takmičarski duh, sve nešto što van terena ne postoji. Samo da vidim još nešto, molim te da vidim da li sam nešto, samo ću te još za kraj pitati, volio bih da mi kažeš nešto o iskustvu, kako se zove, nekih zemalja. Vidio sam da sad sam pronašla negde da si rekla da igraš i kroz bol, da si na to navikla, da igraš i sa bolom. Da, i to je isto, evo sad ću ti reći, sad si me podsjetio, baš taj kup koji smo osvojili ove godine. Desilo se da sam se pred kup blokirala. Ja imam problem sa vratom, nije ni bitno sad šta. Uglavnom, jako često mi se blokira vrat, ukočim se. I ukočila sam se, polufinale igramo, znamo da ćemo dobiti, u principu, i sutradan sam, već se je popustila, mislim, jer to već prošlo nedelju dana, sutradan finale sam odigrala polublokirana 5 setova. I to nije prvi put da ja igram i da sam skroz blokirana, da igram i, ne znam, da ne osjećam ruku ili da
mi je koleno otečeno i tako. Svašta nešto, mislim, ali ako vredi utakmica i ako je utakmica za nešto bitno, onda svaki rizik je vredan. Koja ti je najznačajnija utakmica? Najznačajnija? Pa nemam pojma. Možda, to finale je 2011. godine. To finale 2011. godine ja sam igrala pod temperaturom, na primjer. To je i Terza isto izjavio da sam ja bila bolesna i u polufinalu i posebno u finalu imala sam temperaturu. U finalu na svu sreću posle ušla Sanja Malagurski jer ja više nisam imala snage, bila sam bukvalno u 5. setu potpuno gotova. I ona je tu zakrpila to, pomogla je, odradila je taj posao fenomenalno, da, ali ta utakmica i to su bili posljednji atomi snage. A reci mi, u kojoj zemlji si se, dobro, u Italiji si upoznala i supruga i tako dalje i to pretpostavljam. Da li te Italija na neki način formirala jer si tamo otišla kao jako mlada, je li tako? Pa, mislim da nije. Mislim da sve su zemlje doprinele sve ovome što sam danas. Ali mislim da je pre svega Srbija i reprezentacija ono što su me formirali, što su me... Zemlja koja me najviše naučila, treneri koji su me najviše naučili, Terza koji me najviše forsirao i to da igram i preko bola. Šta, boli te nešto? Šta, ajde, tebe boli nešto. I uvek je bilo to, šta, ajde, boli te nešto. I uvek je bilo to, tako se postaviš prema meni, sad ćeš da vidiš, sad me ništa ne boli. I to je nekako bio taj, mislim, on je isto imao specifičan odnos sa mnom. Uvek je znao kako najbolje da istera, da mi proradi taj inat. I nekako je i to, mislim, ja sad isto kažem, posle toliko godina da je uspeo da prepozna kako sa mnom treba komunicirati i on je doprineo tom nekom formiranju u velikoj količini. Mislim, jedan od najvećih, po meni, trenera sa kojima sam ja sarađivala je on, Giovanni Guidetti i Lang Ping. A opet u svemu tome, ja nijednog trenutka nisam zaboravila jednog od mojih prvih trenera sa kojim i dan danas sedim i pijem kafu, a to je čovjek iz Renjanina, Predrag Tanacković, koji mi i dan danas daje neke savete, koji mi dan danas kaže, ne znam, i tehnički neke greške. I jednostavno ne zaboravljam odakle sam krenula i ne zaboravljam i znam dok sam stigla i gde idem. Sutra idem za Istanbul, tamo ću igrati naredne sezone, ali znam odakle potičem i znam ko su mi prvi treneri i znam ko me prvi naučio, čemu me naučio i te neke vrednosti. Mislim, i roditelji isto, kad ti roditelji kažu ulaziš, kad uđeš u teren, nema ništa, ne postoji porodica, ne postoji problemi, ne postoji škola. To je teren, to je odbojka, to je trening, to je utakmica. To je sav tvoj fokus i to je svo tvoje interesovanje. Ostalo je nebitno. Spoljni svet je nebitan. To sam isto naučila od mojih roditelja. To nisam naučila u Italiji. To nema u Italiji. U Italiji sve svoje probleme donosiš na teren. To nema. To kod nas nema u Srbiji. Tako da Italija onako formirala me naučila me toleranciji nekoj, drugačijem mentalitetu, ali neke najbitnije stvari mislim da vučemo odavde iz Srbije. Kina, Japan, Azerbejdžan, Poljska, Turska? Pa i to su sve zemlje koje su me nečemu naučile. Kina me naučila neverovatnom radu i disciplini i različitim vežbama. Količina treninga isto u toj Kini je bila neverovatna, ali sa Lang Ping je bilo jedno sjajno iskustvo. Ona je žena zmaj, mislim, ili još daje neko zove. Strašna je, ali prenosi svo svoje iskustvo, svo svoje znanje, hoće da prenesi, maksimalno se trudi da njen igrač, svaki igrač da svoj maksimum na najbolji mogući način i blaga je, dosta je blaga, mirna, što je opet bilo nešto sasvim različito u odnosu na ono što sam navikla ovde u Srbiji. Japan isto bio potpuno jedno neverovatno iskustvo, jer tamo niko živi nije pričao engleski, jedino sa prevodiocima, ona devojka je bila potpuno izgubljena, tako da je tu je bilo kako da se snađem, kako da prepoznam koja vežba treba da se odradi. Znači, tu je bilo neki moment snalažljivosti, prepoznavanja u tom trenutku koji mi je posle pomogao da mi brže radi mozak, da prepoznajem brže vežbe, da ne mora toliko vremena da se gubi na objašnjavanju i šta ja znam. Tako da je Japan tu bio
Fenomenalno. Tursko je jedno od najlepših mojih iskustava gde sam stvarno sve osvojila što sam mogla da osvojim sa Vakifom, gde sam imala, po mom nekom mišljenju, najbolje klubske treninge i po kvalitetu saigračica i kvalitet trenera. Mislim, Guidetti, on je stvarno po meni jedan od najboljih trenera. I tu sam isto mnogo naučila i tu sam naučila kako u stvari jedna prava ekipa, vrhunska ekipa treba da funkcioniše. Azerbejdžan je bila jedno iskustvo koje je bilo isključivo samo zbog novca potpisano i samim tim verovatno jedna greška, jer ništa što se potpisuje, što se radi zbog novca ne donosi ništa dobro. I te godine sam je odlučila da ostanem u drugom stanju jer mi je bilo dosta odbojke. Tako da, zato i kažem, Azerbejdžan je bio pogrešna odluka, iako sam imala najveći ugovor u svojoj karijeri tamo, ali su me iscedili i osetila sam prvi put u životu neku netoleranciju prema odbojci i trebalo mi je ili da se odmorim nekoliko meseci, ali sam želela i dete i samim tim sam iskombinovala i da se udaljim od odbojke i da ostanem u drugom stanju. Tako da je to je bio Azerbejdžan. To je dovođenje do krajnjih nekih granica. Pre nego što završimo, zahvalnost naravno Merkur X tipu i Vernjanu na kafi, koju nisam popio, Igore, danas, ali dobro. A reci mi jednu stvar, ovo je malo više privatna stvar me interesuje, ali nema veze sa privatnim životom i odnosima. Ugovori u odbojci nisu toliko veliki, pogotovo ne u ženskoj. Ok, sigurno vi zarađujete više nego što je prosečna plata, ali kako se ti odnosiš prema novcu? Da li razmišljaš gde da ga ulažeš, kako? Pogotovo, na primjer, kad su bili ti krizni periodi, sada je ogromna inflacija, znaš, cene nekretnina skaču, ne znaš gde da staviš, kako. Kako se odnosiš prema tome i šta savjetuješ tu ljudima, bez obzira čime se bave, a pogotovo igračima, na primjer, ili pogotovo devojkama? Da. Dobro, ja sam stvarno u mojoj karijeri imala sve i svašta i jednostavno neshvatanje da kako novac dolazi, koliko dolazi brzo, toliko još brže može i da ode. Tako da sam imala i te neke uspone i te neke padove ekonomske i mislim da je to super zato što sam se naučila vrednosti novca. Novac ne vredi apsolutno ništa. On dođe i prođe i to je nešto što ljudi misle da ih definiše i da, ok, treba ti da kupiš hranu, treba ti da kupiš garderobu, ali to te ne definiše, to te ne čini boljim ili lošim čovekom. Ne bi trebalo, je li tako? Ono u što sam uložila su bile nekretnine. To je nekako bilo najjednostavnije. To je bilo ono što su mi savjetovali od prvih nekih većih ugovora, od onog što sam mogla sama sebi da priuštim te neke manje stanove, pa posle malo veći stan i tako. Tako da imam tu par nekih nekretnina, ali nikad nisam davala novcu na težini. Nisam nikad dozvolila da novac preuzme moj život. Tako da se odnosim sa njim u fazonu sam, ok, ako treba danas da potrošim, potrošit ću, sutra verovatno neću, ako treba sutra da potrošim, ok, potrošit ću i tako, jednostavno, ok, imam tu sreću, jer sam zaradila, ne zarađujem, niti ću ikad zaraditi toliko koliko zarađuju fudbaleri ili košarkaši, ali imam jedan sasvim korektan život gde ne moram da razmišljam, ali se ne opterećujem da treba da potrošim danas toliko i toliko sumu novca, kao što se ne opterećujem da moram da uštedim ili da, ne znam, jedan dan ću da potrošim toliko novca, a drugi dan neću potrošiti ništa, jer će tako da se desi. Zadesit će se, mislim, ne trošimo svaki dan, je li tako? Tako da ne... Ali za sad imam tih par nekretnina, imala sam par nekih biznis ideja, nekih ulaganja, ali za sad nisam to ostvarila iz prostog razloga što moram da budem prisutna, a ne želim da moja odbojka trpi taj neki eventualni biznis, nisam spremna na to i samim tim nisam ušla u sve to, ali ovako imam par nekretninica, čisto eto da sam se obezbedila i to je to. A reci mi, da li si očekivala poziv i odlazak u Bešiktaš? Da li si uopšte pretpostavljala da će se to desiti ili jednostavno prihvataš stvari onako kako dolaze? Pa ja skoro svake godine imam po neku ponudu iz Turske, iz Istanbula, da li je to Galatasaray, da li je to Bešiktaš, da li je to ranije bio i Fenerbahče, mislim posle Vakifa, hoću da kažem. Skoro svake godine ima neki turski klub koji
da ne kažem svake godine, koji hoće. Međutim, nikad se to nije poklopilo, te zbog deteta, te ugovor nije bio na visini, te ambicije kluba ne ispunjavaju moje ambicije. Sad se potrefilo sve. Sad je klub koji ima visoke ambicije, ali ne igra Evropu, što meni u ovom trenutku odgovara zbog deteta. Potrefilo su, znači, isplaćena sam koliko je moja vrednost trenutna, što je sasvim okej. Našli smo detetu školu internacionalnu koja zadovoljava naše standarde, kriterijume i opet ja volim taj Istanbul, osjećam se kao kod kuće tamo i stvarno sam jedva čekala opet da mi se ukaže prilika. Nekako su se ove godine sve kockice sklopile na pravi način da se vratimo tamo. Mislim da se vratim ja i moja porodica. Naravno da te neću pitati do kada ćeš da igraš, to je, mislim, potpuno... Pa ne, to svi pitaju. Pa ne, ali to je, mislim, igraće dok se dobro osjećaš, dok ti prija, mislim, to možda bude i kao ova devojka u 40 godina, ne znam, možda bude i za 2, nije ni bitno, znači, ali uglavnom razmišljaš, ideš tim putem da igraš dok možeš, kako sam shvatio, i da onda u jednom trenutku se ostaješ u odbojci, ako dobro shvatam, kroz tu ulogu trenera, da ti to u jednom trenutku periodu neki dalji cilj. Da, tu se javilo to interesovanje, to trenersko interesovanje da postanem trener, da se ostvarim i u toj ulozi i to je nešto što me možda, što se sad meša u te neke igračke planove. Da nekako sad jedva čekam da krenem, da uplivam u te trenerske vode. Iskreno ne znam koliko još planiram. Osjećam da mogu da igram još dosta dugo, ali neki onako plan je možda još godinu, 2 dana da završim taj trenerski kurs, odnosno da dobijem tu diplomu na pravi način, jer ti si pomenuo na početku, rekao si da, kako si se izrazio, da ne uzimam, da ne želim da dobijem. Ja ne želim da dobijem, da mi neko da tu trenersku diplomu, da mi da tu trenersku licencu. Hoću da je ja sama zaradim. Hoću da naučim na pravi način šta znači biti dobar trener. I to je razlog zašto sam se odlučila da to radim u Italiji. Zato što oni, kakvi god da su, i ta njihova kultura i taj njihov mentalitet, najšire obuhvataju, ne kažem u odnosu na fakultet, naravno, to nema nikakve veze jedno s drugim, ali ta trenerska licenca najšire obuhvata to i najkompletnije i u odnosu na sve ostale zemlje. Jer najmanje se vodi računa o odbojci. Jer odbojku već znam. Odbojku već znamo i to je to. Mislim, ja igram već više od 20 godina i to je to. Ali treba čovjek da zna da bude psiholog, pedagog, da bude ako treba lekar u momentu, fizioterapeut ako treba nešto, ako se fizioterapeut razboli, da bandažira, da sanira, da bude i prijatelj, da bude svašta nešto, da bude i lider, da zna i kako treba da se ophodi, koje reči treba da koriste. To se ne zna, na primjer, koje reči smeju, koje ne smeju da se koriste. Toliko, mi smo imali čak jedan čas potpuno posvećen, kako se kaže, abuza na srpskom. Abuzo. Igore? Daj pomoć, molim te. Evo, sad ćemo da rešimo. Šta, kako se zna? Abuzo, piše se sa S? Da, abuzo. Kako se kaže, Bože. Abuzo se piše. Da. Vidiš šta je to kad ti stane mozak ovako? Ali... Tipa nasilje. Zloupotreba, nasilje. I verbalno, i fizičko, i seksualno. A to ljudi ne znaju. A to se ne obraća pažnja. 4 sata smo razgovarali o tome, nije nam bilo dovoljno, čak smo dobili jednu knjigu, ozbiljnu knjigu, da se nauči kako treba da se ponašamo, šta se smatra za nasilje, šta se smatra za... Kao neki mobbing. Za mobbing, svašta nešto. Bukvalno, tako da mnogo interesantno, jako kompletno je ceo taj proces da dobiješ licencu je kompletan, da ne kažem da te čekaju ispiti, određeni delovi ispita, pa onda taj krajnji ispit, mislim i teorije i prakse, svašta nešto. Tako da to mi je bilo interesantno i
I imala sam taj voljni moment da idem, da odredim to na pravi način. Sad, to je sve u procesu, mislim, sad sam završila tek jedan mali deo svega toga, ali ja se nadam u narednih 1-2 dana da ću to da kompletiram i taman je to taj period kad planiram da završim igračku karijeru i odmah da se bacim na trenerski. Ništa, iskreno ti kažem, ja ti želim da što duže igraš. Čini mi se da to, iz mog ugla deluje da to ne ide ti loše, kucam u drvo. I naravno želim ti, a znaš šta je tu sad stvar? Sada opet završavam. Nećeš ti moći se zadovoljiš da budeš slabiji trener nego što si bila igrač. Naravno da ne. Dolazi u obzir. Tu će biti, opet ćeš ti doći sebi po taj pritisak. Tako mi deluje. Hoću još bolje i hoću da pokažem da sam još bolji trener nego što sam bila igrač. To sigurno. I to je jedan od razloga zašto sam otišla, zašto sam se opredelila da Italija bude to mesto licence gde ću ostvariti taj 3. nivo. Jer mislim da je to prvi korak ka tome da budeš vrhunski ili jedan od najboljih. Znači, to je prvi taj korak. I onda ide odatle sve, znači, jer je to konstantno učenje, kao što je u sportu, konstantno se nadograđuješ, konstantno usavršavaš, konstantno učiš. Isto tako i trener. Ili u bilo kom drugom poslu. Zato to je neka ta početna odskočna daska, mislim da je bitna da bude kvalitetna i da ti da isto neku motivaciju, adrenalin, jer je to ono sve što je taj prvi deo tog kursa. To je ono sve što je dalo, što sam i htela da mi da mi pokaže da ja to hoću da odradim na pravi način i da težim ka toj najvišoj lestvici, ne znam, stepeniku, kako god, i u trenerskom poslu. Tako da sigurno se neću zadovoljiti. Mislim, to već znam. Šta god da se uhvatim da radim, to mora da bude najbolje i tako da, onako skromno to kažem, ali da. Ali što da radim, takav je mentalni sklop, jednostavno čovjek sebe treba da prihvati kakav je. Ja jesam takva. Nisam preterano skromna, ali sam gladna konstantno tog nekog uspeha i dokazivanja i da pokažem da sam najbolja, tako da radim na tome. Bar se ne predstavljaš lažno. Pa da, nije ta lažna skromnost, mislim evo opet ću reći, znam ko sam, šta sam, nisam najbolja na svetu, možda sam u jednom trenutku bila jedna od najboljih, ali opet težim da sutra budem jedna od najboljih trenera na svetu, Bože zdravlja, nadam se da ću to i uspeti. I s tim da ćeš dok god igraš želeti da budeš i težiti da budeš najbolje. Tako je, pa to se ne menja. To ne može da se promeni, pa ne znam šta da se desi. Hvala ti mnogo na vremenu, baš si lafica ispala, drugi put mi izlaziš u susret, radili smo to je, ne znam, ko ima 10 godina, nacionalna klasa i hvala ti stvarno na svemu i želim ti sve najbolje i hvala ti na svemu što si uradila za one koji navijaju za tebe, tako da eto, bilo je lepih stvari, stvarno je bilo super stvari i bit će, eto, tako da. Hvala mnogo Jovana Brkočević-Kancijan, jedna od najboljih odbojkašica, dakle sledeće sezone u Bešiktašu, pratimo i igračku i onda i trenersku karijeru i eto, pozdravljam vas, hvala što ste bili tu, zahvalnost Merkur X tipu, zahvalnost Vernjanu na kafi. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Vidimo se, čujemo se sledeće prilike. Ćao!